Šeski lepo smirio loptu, okrenuo se tu pored Nikolića, pa promenio stranu, Tanasi, centrašu Tanasina, možda je malo i bio povučen Hrstić. Uspeje grudima, ali nedovoljno dobro da odigra Bakić, Todorovski, snažno, ali... lopta u kaznenom prostoru. Borio se Đuranović. Dobra lopta na desni bok, Todorovski. Todorovski centrirao je glavom tamo Hrstić. Na levoj strani Srećković. Smirio je loptu Srećković, u sredini samo Hrstić od saigrača. Sada su se pridodali tamo i Tumbasević koji je šutirao i dobar napad, Tumbasević. Da li je ovde bilo kontakta posle kojeg je trebalo da se oglasi Živković. Prvi pokušaj Tumbasevića izblokiran, a onda je ovde dobio udarac u predelu uva, očigledno. Đurasović, loše. Žele da odigra za Todorovskog, ali je na njegovu sreću pogrešio i Đokić. Srećković, pa Đurasović, odbio je ovo Popović, Tanasin sa suprotne strane centrira, porigao je loptu koju Đokić odigrava glavom, a onda su se dobro snašli ovde futboleri Kolubare, konkretno Sadiković uz pomoć Milojevića, loptu prebacio već na polovinu rivala, tamo je Nikolić. Nikolić traži Zuba Irova iz drugog plana, imali udarca, ima, ali kao na treningu bez ikakve opasnosti. Lako je ovo. Odigrava glavom, a onda su se dobro snašli ovde futboleri Kolubare, konkretno Sadiković uz pomoć Milojevića. Loptu prebacio već na polovinu rivala. Tamo je Nikolić. Nikolić traži Zuba Irova iz drugog plana. Imali udarca, ima, ali kao na treningu. Tumbasević glavom. Vitorović petom ostavlja za Srećkovića. Tu je Toševski. Toševski beži Đokić, ovaj ga ipak stigao, ali u kaznenom prostoru se sve to dešava. Toševski centrirao, Todorovski glavom probao u 38. minutu, ali ipak Sina. Lepo je prošao pored Zubairova, može da šutira levom nogom, učinio je to i pogodio stativu. 39. minut. Tanasin se ubacio i plasirao ovu loptu levom, slabijom nogom. Đokić za Milojevića. Milojević u sredinu. Ko će šutirati? Zuba Iru. Odbranio je ovo dobro Manojlović. 41. minut. Evo konačno odgovora Kolubare. Mogao je domaćin sada da stigne do prednosti. Najbolja šansa koju su propustili. Toševski. Opet Toševski, pored dvojice futbolera Kolubare, prošao je Toševski. Evo Todorovskog, Todorovski 1-0. 44. minut, tamo gde je stao u prošlom kolu, sada je nastavio Andrej Todorovski. Od 44. minuta Spartak, pa čini mi se da možemo reći, zasluženo vodi. 1-0 za gost. Popović brže da ovu loptu pošalje na polovinu rivala. E, sada vremena više nema. Gledali smo zadovoljavajuće, rekao bih, prvo poluvreme. Sadiković. Tumbasević, evo Toševskog, evo gola. 53. minut. Ipak nedozvoljena pozicija. Da li je Toševski bio u nedozvoljenoj poziciji ili kada je lopta krenula tamo na... za Spartak. Far je rekao da je 2-0. Jeste. Ispravna pozicija Toševskog.
Vukušić odneo ovu loptu Tošeski, bez prekrše. Tošeski za Srećkovića, Srećković, dobar napad. Trese mrežu, ali sa spoljne strane. Dotakla je lopta mrežu, Srećković se nije baš najbolje snašao, da li ovo neko govorio je o tome i Milan Milanović, da se on oporavio, ali da nije spreman za 90 minuta. Evo šanse i evo pogotka, broj 3 za Spartak, ovde je sve bilo čisto. 3-0, tek što je ušao u igru, Stanić je strelac. Eto, dok sam ja pričao o tome da nije spreman za svih 90 minuta, on je pokazao da je i te kako spreman da kada dobije šansu maksimalno iskoristi asistencija Tošeskog i ovo će biti 16. Pa ovo je 33. Eto, gotovo u polovini mečeva nisu postigli pogodak. Problemi u ofanzivi svakako za ovaj tim. Evo kako je šutio. Slobodi lopte pa da Spartak krene u ozbiljnu organizaciju. Sada Đurasović, desno je Tanas i na lide lopta kroz sredinu. Evo šanse za novi gol. Ne! Nije uspeo iz ove situacije Rošević. A dobra je bila prilika i dobra pozicija. Ovde nema nadoknade. Aleksandar Živković je odlučio da odmah pošalje fudbalere u svlačenje. Da klub Bara ne može da nadoknadi ovaj zaostatak od tri gola.